I veliki pozdrav svim ljudi, dobrodošli danas u novu epizodu. Dobrodošli danas u novu epizodu, igramo Mafiju 2. Znači, igramo Mafiju 2 u prošloj epizodi, znači, izvinjam se što nije bilo klipova, znači, u prošloj epizodi, čekajte samo da me slušajte. U prošloj epizodi, kako se zove, smo došli iz rata vamo tamo, ako ste gledali, ako niste imate link, stavit ću link u opisu videa pa pogledajte. Tako da dajmo mi da se obučemo nešto malo, znate, ono kao vamo tamo, znate, i krećemo. Ok, nešto ankeva priča, iskreno kao da me i briga. Tako da idemo vamo, ajde vidimo što imamo u kući, ajde vidimo, uredimo jedan house tour, ok, ovdje je WC verovatno, ba da, normalno sve nema šta. Dobro što je velik naš tu radio, zatvori mi vrata, ok, ok. Ok, šta se ovdje dešava? Izgleda drugarije će morati sad da pravimo neki problem. Ovo mi delo ljudi kao neki opasan mafijaš, tako da ne sam ja s ovim da se zezam. Što to uradi, sine, pa sad ćemo... Au, brate, ali ćemo mi je dobijemo ovdje batine, brate, ono, pošteno. Okej, nokaut, smo ga sredili? Ovo je lako, a, ovdje učimo se bijemo, da, ovdje učimo se bijemo, znači, Spacey Guard. Udarimo sad jedan ovaj, sam udarao, ajmo još jedan. Ali on me, izudarao me pošteno, brate, lik. Ok, touch idiot, lesson, ok, treba sad ovog i naučimo lekcije, imamo tamo. Dođemo sad. Naučit ćemo naravno nove poteze u ostatku igrice. Ajmo još jedno. Bam. Ari ovo bolelo. Ari ovo bolelo, ljudi, ari ovo jako bolelo, ovo je previše bolelo. Sad što radimo, ja sad idemo kod Joe-a, koliko sam skontan, znači idemo kod Joe-a. Ovo je inače mnogo dobro, onako... da, mnogo mi sviđa ovaj, belo je sve onako zanimljivo. Snega, ok, da li dođemo ovdje ili... Ajde ćemo na vrat. Valjda ono u ovoj zgradi. Ne znam, idemo kod Joe-a. Šta kaže? Go to the Joe place. Ok, mislim da je ovo još više gore, a? Aha. A, ovdje. Au. Ok, inače onu cenu sam morao da prekinem zbog one muzike. Jer je sve vreme bila muzika. Ok, pa dobra ti stan, Joe, brate, ne, ono, znaš, bez uvrede, ono, ali, ono... Bez uvrede, jao, vidi me. Ajde, brate. Ajde, čekam te dole, ajde. Ništa, sada idemo sa Joe-om ovdje napolje, valjda šta ja znam, idemo. Kako sam spavnuo ovdje brzo, okej. Okej, idu nekog Giuseppe-a. Okej, mislim ćemo dobijemo prva kola, ne znam, nisam siguran, ajde, proverimo. O, mislim ćemo sad prvi put i da vozimo, super. Okej. Joj, lik ni ne zna ni što je džip. Ok, rekao da budemo oprezni. Mislim ovo auto šta, ne deluje mi nešto ono da... Ali ovo skupa su ova kola, ozbiljno. Ok, sve nam je na break. Ok, ugasit ćemo muziku ovaj jer... Ok, ajde bre Joe, pa valjda nisam igrao dovoljno GTA pa da znam brate kako sam. O, šta lik odmah wow, mislim ono, mislim šta wow, brate, vozim ja kola, ono, znaš, moram malo da udarimo na 60. Jo, sad kad ga budem negdje slupa, pa izde za 3 sekundi onda ga slupa. Verujte mi, neću ga, pa da, nisam ga namjerao slupa, verujte mi. Idemo sada, rekao je gdje idemo, kod Visit Giuseppe with Joe, neki Giuseppe, nemam blage veze. Evo neka pizzerija, evo. On mi ja kažem, evo, već sam slup out. Bad guy. Evo i ubio čoveka. Ovdje je taj Giuseppe. Kakva kola?
Ok, dolazi panduri, mora da begamo. Panduri dolaze, mora da pobegamo što pre odavde. Gde je on? Gde? Aha, evo ga ovde. Ok, skipat ćemo se, ima zvuk si. Ok, take the discharged papers. Ok, uzu ove papire. Lockpick. Gde su lockpick? Ova. $7. Ovo su vjerojatno ovi ključi neke gluposti, možemo da obijemo, bravo, valja nam pojma. Da, treće, tu mu ću krajemo sad kola, ljudi, drugari. Možda ćemo da krajemo kola, da. Šta je priča za ovo? Treba da kao... A, treba da obijemo sad ovo, treba da sad da nam... Evo ga tutorial kako da uredim, znači V je... Aha, ovako, a? Okej, mislim sam ga obio. Uff. Okej, pa nije komplikovano ovo. Nije komplikovano ovo raditi. E, se vozimo sad, ne znam. Mislim da probamo sad ovo, čekajte. Ok, smash a window, hold pick lock. Aj, probat ćemo na pick lock, neću opremu buku. Dobro. Evo ga, obili smo. Tu, ukrili smo, Jefferson. Policajci! Čekaj, mogu ja da pobegnem odavde ili ne? Čekaj, šta sad radi? Ključi, pa ključi! Šta je pojenta? Čiki, šta je? Ovo je fak neka usporena scena. Jo, evo ga ovaj čovjek tamo. Bege, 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 gaz, gaz. Ovo, što je ovako usporen snimak? I piše da smo wanted, kao tablica je wanted. Ok, vjerojatno sad treba pobjegnem od Murije, tako da... Ono... No problem. GTA je dovoljno delovao na mene. Okej. Visit body shop. Uuu, sad idemo vjerovatno da ga budžimo, sad ćete vidite. Sad ću ga izbudžim, super. Sviđa mi se ovo auto, ovo je naše prvo auto. Vidite, ovo je već druga epizoda, mi dobili auto, svaka nam čast. Aj, sad ćemo imamo kako možemo ga sremati. Okej. Tablice, stavit ćemo Chikes. Nađemo negde Chikes, da im dajemo C, ovdje C uopšte. C, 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 mislim da ima, da. Evo ga, Chikes, idemo gume, koje da mu stavimo, da li mu stavimo ove ili ove, šta vi mislite, ili ove, ja bi mu stavio ove, stavit ćemo mu ove, stavit ćemo mu kao nešto za motor, će da ga, u što ćete ga ofarbamo, mislim da bi bilo u bela bi poštena bila, to je to, leave, to je to, nabuđili smo drugari kola, evo ih, Chikes tablica, jo. Jer ovo Chikes ili Chikes? Da, Chikes. Gde sad razumiješ? Ko sad? Imam drive to Mike Bruski, ko je taj? Malo falo, falo mi sad. Čekao, sam kao, is malo isteko. Is, dobre. Ništa, imam sad od Bruski, ako Mike Bruski. Ok, ono su ovdje, znači, pojenta je, izvom škola, ali mese, o, ganšo, ganšo, čekaj, ima kako što dorođe ovom ganšu, sad ćemo, dobranu spene. Mogu da znam pa ne? Ha, ubit ćemo čovjek ovdje, ubit ćemo čovjek ovdje, pretim ime, izvom ko, au, izvom će, pak, držigat, sa, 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 to, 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 mani su ti, poljubim. Ajde, re, ubit ga više, ovako. U, ima ti podizvoj, u, dio sam glavu, sve, rokeš, riste, $400, dobro je, imamo, stilemo, smo stilali, što sad,
Cześć, tutaj definicja, że okej. Detek, że ja już do mesa. Nie mój auto, chcę rozmawiać na ten moment. Au, okej. Ja mam stylis, mówię, muszę skończyć, kolik płatno. Oho, gdzie uczym da pucam. Nice. Fire. Au, bre. Okay, drive to Lone Star Bar with Joe. Star Bar with Joe. Gdje je to? To je negdje ovdje, a? Ništa, eto. To je bilo to od ove epizode, ja se nadam, ovdje ćemo stati s epizodom, jer ono, iskreno... Da, to je to. Da, eto, ništa. Vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao.